A što mislite da se desilo? Što je sad malom devojčicom? Ne znam, Mile, ne znam. Da li ste tog dana čuli nešto ili videli? Pa ja kad sam došla iz grada, bila sam tog dana kod lekara i otišla da podignem lekovi. I tu jedan komšija prođe dole i kaže nestala jedna mala devojčica, 2 godine. Ja pošla da i ja kao svi građani iz grada da tražim. Nismo našli, ne znam. Da li ste poznavali porodicu Ilić? Pa nekad je časom deda da kažem da im doterimo Trbrište, ovako lično. Ne znam ni čerku, ni njega sam, da kažem, njega poznajem ovako. A da li ste tog dana nešto videli možda ili čuli kada je nestala dvogodišnja? Pa nisam se, čak sam i ja išao da kažem u potrebu da ne tražimo, ali ništa. Kakav je to teren? Je li toliko nepristupačan kao što kažete? Pa jeste, vidite to. Divlje se, puno šipraže i to divlje rastinje. Šta mislite da je mogući krajnji ishod ove potrage? Pravo da vam kažem, ne znam. Jer javlju sad da se sumnja na otmicu. Ovo je miran kraj, barem tako kažu vaše komšije. Da li se ranije dešavalo da je neko dete bilo oteto? Nije. Ili nešto slično? Nikada? Nije. I tog dana, da li ste možda primetili nešto čudno u selu i slično? Pa nisam ništa da...